Ovde su nam, naravno, kao i uvek, novinari, Pink World, da? I časopisa Hello. Mislim, dobro, sve u redu, mislim sam će mikrofon ispasti. Kako ste? Hvala. Super, evo, čavrljamo. Čavrljate, da vidimo. Ja sam se prekinu. Dejan Đukić. Tako je. I Filip iz Pink World. Pink World, da si ti ja svih mogući. Svih mogući, da. Rodajte. Sve što je informativno ima veze sa zabavom. Pa dobro, ali informativno zabavno, tako? Upravo. Ti nas informišeš o svetskom jet setu, tako će biti i danas. Tako će biti i danas, ali prvo ćemo da vidimo vremena. Šta se dešava u Hello. Da, hvala, ja sam se već malo odomaćila ovde, pa sam se lepo uvrko čavrljam. Evo, nakon ekskluziva sa Đokovićevog venčanja, najprej onog pragmatičara na svetom sastanku, potom i crkvenog venčanja, još jedna ekskluziva u Hello, ovoga puta venčanje Harisa i Miline Džinović. Ona je malo bila u senci zbog venčanja Novaka i Jelene, međutim, ne bismo rekli senka, jer oni su zapravo plovili i uživali u danima nakon toga, a onda je usledila ekskluziva i fotografije su dali Hello kao i ekskluzivni intervju i opisali kako je to izgledalo i moram da kažem da je bilo, evo ovako, baš s moje tačke gledišta stvarno romantično i spektakularno, da. Da, šta bi si još možemo pročitati u Hello? Pa, možemo da pročitamo šta to radi Ena Popov. Da, interesantno, da. Sad trenutno vozi emisiju. Da, hvala ti na intervju i na razgovoru, ti si također vrlo prisutna u medijima, mnogo si interesantna zbog dešavanja na privatnom planu, mi smo pokušali malo da čeprkamo tu, koliko si nam dozvolila, pa evo, dragi gledoci, možete da pročitate šta se. Mislim da sam dozvolila koliko u redu, jel da? Ok. Ja sam se svakako zagolica, ali maštio svi. Da, da, ili te odmah pitao. Odmah sam pitao šta se tu dešava u svom privatnom životu, pošto nisam upoznat bio sa nekim detaljima, a na gledalcima da pročitaju i da vide da li tu ima dima ili vatre. Odnosno da li su istina sve ove informacije, ali ja molim da pohvalim sjajne fotografije u kojima će moći ljudi podjednako da uživaju kao i u sjajnom tekstu. Hvala, Filipa. Hvala vam. Da, i šta pratimo naravno šta se dešava u kraljevskoj porodici, Hello je ipak, da, mislim, licenca je španska, ali svi vezuju za Britaniju, tako da nećemo zameriti kao najčitaniji svetski magazin poznatima, mi smo imali tu ekskluzivu ponovo, da prenesemo fotografije, ali intervju ponosnih roditelja, i može da se vidi kako su oni to preživjeli, doživjeli, kako je baka ponovo bila potpuni spektakl na svakom događaju koji se dešava. Baka je privukla svu pažnju, kako baka ima godina, vi to znate? Znate, to može ti broj, da. Da. U Melinu 90. Baka nisu moja sreća. Da, moja sreća. Da, to molim vas da se posvetite. Evo tema, da vidite koliko kraljica Elizabeta ima godina. To nas zanima. Pošto imam utisak da je prisutna tu jako dugo. Da, da. Vrlo to definitivno, ali krajnje zanimljivo, tako da ne zameramo, samo nek nastavi, tako? Tu je tu intervju sa Milošem Bikovićem, imamo i fenomenalni modni editorijal, ovoga puta strani, i otvorili smo još jedan strani dom koji je toliko spektakularan da mislim da je jedan od razloga za koje treba uzeti ovaj broj Hello. Zanima me, da li imaš možda pitanje za nekog od mojih gostiju? Pa hajde da to ostavimo za kasnije, evo već nešto razmišljam šta ćemo ovaj da radimo, tako da... Ja imam pitanje, pošto je poznata svetska starleta Kim Kardashian ima slične početke kao Zorana. Ona je prvo počela kao personal shopper, ima menadžera koja je njena majka, kao što smo čuli kod Zorane je slična situacija. Pa da li vidiš sebe za jedno 5-6 godina kao našu verziju Kim Kardashian? Pa dobro, kao našu verziju Kim Kardashian ne, ali s obzirom da ja sama svoju reality maltene imam, jer snimam vlogove svaki dan koji maltene prikazuju svoj život, tako da takva je jedna vrsta reality gde će drugi ljudi da mene snimaju i gde će sve da mi isprogramiraju, gde ću ja sama da se pojavim i da odsnimam, to je mnogo bolje varijante nego da ja editujem svoj video do kraja života. Ali bilo bi isplativije mnogo više od prosečne plate koje si malo preko mene. Između ostalog, da. Ali dobro, znamo što je Kim Kardashian najviše krasi, planiraš i tu da se... To ne. To ne. Osim lepote, da ako Zorana postade, gledat ćemo samo lepotu, ovo drugo nećemo. Da, odmah ćemo nastaviti sa Kim Kardashian. E, ajde, da čujemo što je moramo. Poznato nam je da Kim Kardashian dosta zavisi od saveta svog supruga Kanye Westa, ali on je otišao ovoga puta korak dalje, odnosno odlučio je da kontroliše njen svaki pokret, čak i slikanje za tabloide. Naime, on je nju zabranio da se smeje na fotografijama, tako da će verovatno firma koja proizvodi preparate za izbeljivanje zuba, čije zaštitno lice Kim Kardashian ukinuti taj ugovor, odnosno neće više biti njihovo zaštitno lice, ali njihovi prijatelji,
odnosno bliski izvori kažu da on toliko kontroliše Kim pri svakom koraku da ona čak i kad ode u prodavnicu da kupi kiselu vodu, ona se konsultuje sa njim koju vrstu da kupi. Tako da ne znam da li će Kim da ostane poslušna supruga ili će da ovaj brak ima onako sudbinu prethodnog, možda malo sa dužim rokom. Pa prošli put je bila Mina, ona rekla da se oni razvode, sad se ona s njim, ja se stvarno ne razumem. Pa to je tako u Hollywoodu normalno, sad nisam navikla da se razvode, nije da uvijek budu u trendu, uvijek da budu zanimljivi, a neko ko je uvijek zanimljiv je svakako Justin Bieber. Mi znamo da on poznat po svojim skandalima, međutim ovaj dečko ima zaista i svoju humanu stranu, on je to pokazao još 2013. godine kada je u okviru Make a Wish fondacije obradovao preko 200 mališana, ispunivši im različite želje i na taj način ostvario svoj humanitarni rad i potrošio ogromne sume novca. Do danas se taj broj mališana koje je on usrećio mnogostruko povećao. Tako da mu je ova fondacija, odnosno Make a Wish fondacija, dodelila titulu pod nazivom Heroj humanosti ili Heroj milosrđa, kako bi ko već preveo. Njegov prijatelj, odnosno drug koji je prethodne godine dobio mu nagradu, Cody Simpson, mu je i uručio na svečanje dodali ovu nagradu i kaže da Justin je zaista veoma human privatno, da ga ljudi možda ne znaju po tome, znaju ga po nekim atraktivnim stvarima za medije, odnosno po skandalima, međutim on je po njemu prava osoba koja je trebala da dobije ovu nagradu. I dobije. Ako nas sad gleda. Jennifer Lopez je proslavila svoj 45. rođendan u Hamptonsu, kaže se da je bila... Kako? Ona izgleda dobro. Ona izgleda sjajno, kao da ima 35. Da kažemo, žurka je trajala do 4 sata ujutru u jednom ekskluzivnom klubu. Bili su prisutni sve hollywoodske face, ali i njena porodica i prijatelji. A među mnogim poznatim ličnostima pojavile su se i sestre Kardashian. Također se pojavio i... Može ništa bez njih da prođe. Da, također se pojavio i odnosno plesač Maksim Čermekovski, za koga se spekuliše da je sada u vezi sa Jennifer Lopez. Što mi voli samo te plesače? Ona ima, izgleda, to sam te htjela ti kažem, ona izgleda ima fetiš prema plesačima i nije ništa naučila od svoje prethodne veze i prethodne, ne uči na svojim greškama, tako da je jednog plesača zamenila drugim. Mi se nadamo samo da neće i ova veza doživjeti sličnu sudbinu, odnosno da ovaj plesač nema sličan ukus kao i prethodni. Da neće otplesati svoje. Pa da neće otplesati i to sa nekom osobom priču kao ovaj prethodni put. Što se tiče daljih vesti u tom stilu, nastavljamo poznati hollywoodski gej par Ellen DeGeneres i Porsche De Rossi se izgleda najzad razvode, one su 6 godina. Što najzad razvode, ti noviš zbog Porsche? Pa ne, zato što je to brak koji se nastavlja kao španska serija, ne znam koliko si upoznata, zbog toga što Porsche nam je poznata po seriji Ali McBeal koja je glumila, ali oni su se stalno svađali, tu su bile trzavice, provlačili su se po tabloidima i to je već onako postala španska serija. Poznati njihov novinar koji je napravio inače i neautorizovanu biografiju Ellen DeGeneres, navodi da se oni stalno svađaju, da Porsche se opija zbog tih svađa, da Ellen je vara sa drugim mlađim i lepšim ženama. Ali mislim kada su dve žene u vezi, to je neminovno. Tako da ovo izgleda kraj jedne hollywoodske romance, iako malo neobične, ali verujem da se taj brak neće nastaviti. Dana, dve žene u vezi, neminovna drama. Slažem se potpuno, te molim da priznam da sam bila potpuno dekoncentrisana, pošto je žurka trenutno u studiju sa četiri strane. Ja sam ih čula. Oni su tako dobro zabavili. Ja sam ih čula, da, i smetali su nam jako dok smo razgovarali, ali eto, mi smo profesionalci, pa smo se skoncentrisali. Ne, super, što sam ovako, ja sam čula da je Daniel rekao da jutro nije njegovo vreme, ali upravo je demantovao sam sebe. Ja sam vidim da si ti potpuno kao... Od muke, a od muke verujem. Ne, ti praviš provodi ovde. Šalim se, pa već smo se probudili, kad tu smo već Ihahaj. Tu se je sad vremena skoro. Da. Jutro je definitivno tvoje vreme ako ga dočekaš budan. To je apsolutno tačno. Mislim da je čuo. Ali Daniel vam se vratio sa mora. Prvo hvala vam što ste bili danas kod nas. Naravno, dođite nam sljedećeg utorka. Čekam vas. Dobrodošli ste.